Miljana Kulić nije imala kočnicu pa provocirala redom sve za drugare, a uzrok njenog ovakvog stanja bio je Lazar Čolić Zola, koji joj je prvo kontru udario sa Denise Dane. Naime, on je priredio šov na Miljanine oči, a zatim se u sve umešao i Dino Dizdarević. Miljana je po svaku cijenu želela da povredi bivšeg dečka, pa je na kraju nasrnula na njega, a obezbeđenje je izvela iz spavaće sobe, posle čega je završila u suzama.